mi smo dobili i da naglasimo profesionalnih alatora sa svim mogućim dodacima koji su neophodni za decu i kvalitetni pulsni oksimetar koji možemo koristiti sa dodacima i za najmanju decu, što je veoma značajno u smislu dijagnostike i eventualno terapije koje je neophodno sprovoditi. Obnovili smo se malo i sa nameštajem, tako da su neki elementi posle možda 50 godina promenjeni. Znači, mi smo zero. Još jedan put koristim priliku da se zahvalim za to recimo.